dobrodošli u najgledaniji kviz na svetu, a verujte mi, i kod nas želite li da postanete milioner. I gore pomenute igre Brzi prsti. No, da vidimo ko je tačno odgovorio na postavljeno pitanje. Vruće stolice čeka, može? Izvolite 5 miliona dinara za vas. Znate kakve su pravila kviza? 15 pitanja, 5 miliona dinara, ukoliko tačno odgovorite na svih 15 pitanja, dve zagarantovane sume, na petom pitanju jedna, na desetom pitanju druga i još 5 pitanja do 5 miliona, 3 plus jedna vrsta pomoći, pola pola. Pozvati prijatelja. Koliko ste sigurni? Pa sigurni smo. Dobro ste sigurni. Izgleda su onu šljivovicu dirali. Gore pomenuto, ja. Pitajte publiku. Ti. Ti. I naravno pomoć zamena pitanja nakon petog pitanja. Da zamenim pitanje. Definitivno menjamo. Definitivno menjamo pitanje. Vi skačete sa 1.250.000 dinara na 150.000 dinara. Ovo, nažalost, nije tačan odgovor. Ovo je tačan odgovor. Ostali ste 1.250.000 dinara. Ovo je najpopularniji kviz na svetu i kod nas. Želite li da postanete...